Sad vi meni dole u komentarima ovog videa napišite da li postoji bolji način da se započne novi video, a šta ti misliš, Impe? Znači, ni manje ni više, mislim, brate, pazi, da ne postoji. Pa gdje će još postoji? Još novi brawler sad kad dođe, brate. Pa jo, ljudi moji, pa vi niste ni svjesni šta se dešava, braćo, ostavite taj like, znači, halo, koliko ćemo lajkova, Impe, brzo reci. Pa vidi, ovaj video mora al, da ima realno minimalno lajkova koliko ja imam, evo, na primjer, ovih powerpoina. Koliko imaš powerpoina? 7468. Opa, ljudi, lajkujte video, znači, laktom, lajkujte video, nosom, dobro, malo me, malo, ma, petom, razumiješ, ništa me ne interesuje, malo znači, i obavezno gledajte svaki sekund ovog videa, zašto? Zato što će Impe vam dati u jednom momentu ovaj skriveni kod, i vi ako bungee napišete dole u komentarima, šta bungee jump? Pa ništa, to uglavne što... Aha, dobro, nemo, nije to skriveni kod, čisto da se zna, a ja ovo otvaram, 3, 4, sad, ajde da vidimo. Vrti se, vrti se, vrti se. Hyper charge, Impe. Boga, ti još za mezi. Halo. Al nemam ja ovog brawlera što je najjači. Ja bi sad morao prvo šučat. Tu nemaš brawlera. Pa ja mislim da nema. Čekajte ljudi, samo sekunda. Nemaš ti mezi. Jel da nema mezi? A. Jel ti mene sad sprdaš da ja buraz moj moram ku... Čekaj ba. Ma ima mezi, majmune jedan. A imaš pa mezi, kako neću ima. Ja bala ljudi moji, izvinite molim vas. Znači halo, evo nas danas, šta i majmune. Ovaj, hoćeš Gabridovat u kraju. Ma neću sad Gabridovat, baš žali bože, džaba da bacam pare i power pa. Eto ljudi, vi mi napišite šta da uradim, da li da upgradeujem ovog brawlera do kraja ili ne. A danas šta mi radimo? E pa, Impe i Šone se takmiče, ko će napraviti šta, Impe, šta? Ko će napraviti bolju mapu? Tako je, ljudi, slušaj. Ko napravi bolju mapu, osvaja 5000 gemova. Koliko? 5000 gemova? Ljudi moji, znači, paste ovako, znači, Impe, imamo tajmer, otprilike rećemo nekih 5 minuta ili 10. 5 minutica, ma 5 minuta, misliš? Ma sasvim. Ja bih rekao 10, ali ajde nek bude 5. Kako god, ako hoćeš 10, 10, eto. Čekaj, kako da dam naziv mapi? Daj mi, u stvari, nemam pojma. Sonetova mapa, prosto jednostavno. Znači, Sonetova mapa, ajmo dalje. E sad, koji ćemo ovdje mod? Hoćemo knockout ili šta ćemo? Solo showdown? Šta ti predlažeš? Pa šta god ti... Ma, brate, knockout. Knockout, a? Knockout, može, ma ja, to je standard. E sad, znači, idemo create, ljudi moji, i počinjemo. Ti, Impe, upal timer. Upal prvo ti timer. Hej, yes. Siri! Ajde, vidimo. Ja ću već biti spreman. Please set a timer for a 10 minutes. Mhm. 10 minutes. Eto ga, to je to ljudi, znači možemo da krenemo. Pa ipak je 10 minuta, Impe, jel? 10 minuta, pa ti rekao 10 minuta. Aha, pa dobro, može 10 minuta. Znači onda polako, Impe, ne moram da žurim nigdje. Moram dobro da razmislim gdje bi šta kako postavio. Znači iskreno ljudi moji, da li ova mapa da bude long range ili close range, znači stvarno ne znam. Lijepo razmišljam. Dobro, bila razmišljam, majmune jedan. Znači, halo, šuti, čekaj. E, hoćeš ti ovdje ovo plesat ili nećeš? Ma ja ću sve ovo da, znači iću po dijagonali, ne, ili po horizontali, kako da idem, aj po dijagonali ću da idem. I sad prvo šta ćemo da napravimo, ljudi moji, sad ćete da vidite, znači ide prvo ovdje malo ćemo da stavimo kao neko jezerce, ali usput ćemo da možda ga i presjećemo ovako. E sad ima taj problem što se ne može ovdje prolaziti. Znači to je mali minus. Ja, brate moj, vidiš, morao bi ovako ljudi moj da napravi. Nemoj me nervirat, Šone, znači ne da... Šta ja tebe nerviram, majmune jedan? Ne koncentrišeš me. Ljudi, vi obavezno imate zadatak da ocijenite na kraju mape od 1 do 10. Znači da li moja ili Impetova mapa. A ja bi, evo na primjer, ovdje ćemo da postavimo ove kosturske glave ili možda ipak da ovu izbrišem glavu, to je to. I onda šta, mogu bi možda sa strane nekako da ogradim nešto. Znači tipa, kako bi ovo izgledalo ljudima? Pa moglo bi realno. Znači pazi, Impe, kako ti mapu praviš, long range ili close range? Ili nešto između? Pa iskreno, ni ja ne znam tašno, ali ne veze, o tom potom. E sad ljudi moji, o tom potom što se ono kaže, evo me, to je to, ovo sam završio, znači fino, ajmo dalje, znači pola, joj Impe, kad, e, halo, zamisli da slučajno kliknim na ovu clear all, zamisli tog problema. E sad, znači, pa ja do duše, ja ima i tog, znači ima opcija i da se vrati, ovo ono, tako da lagani smo, također, ma buraz, što je najgori, Impe, ova moja mapa stvarno ni na šta neće da liči.
ali bez pretjerivanja. Zanima kad ćemo mi to napraviti. Jel to? Tebe baš zanima. Čekaj, znači ljudi, idemo ovu neku taktiku, ništa me nemojte pita, znači bit će ovo super, samo da ovu uništim, bravo, onda mogu malo možda ove zidove da podebljam, ovako na ovaj fazon, čisto da ih malo uljepšam što se kaže, također dodat ćemo i koje burence, znači tipa ovdje jedno bure, čuj jedno bure, doda buradi koliko hoćeš, čekaj da ovu malo saredimo. Čisto da se tu može prolaz, da vidimo sad jel to, Impe, iskreno ne izgleda loše kod mene, vrate. Jel bogat? A, ne izgleda loše kod mene, ni sekunde, a ovdje ćemo, jel ti dodavaš, mislim dodaješ jumpove ove neke? Pa nisam dodao jumpove, dodao sam sad teleport ovaj, teleportacijski. Teleport, vidi, nije ni to loša opcija, da li da ovdje ostane ljudima, jer šta vi mislite, da neće biti previše, iskreno ne znam, ajde onda ćemo ovdje ovako da dodamo ovo. Iskreno, brate moj, ja sam zadovoljan za sad. Jel, jesi? Jesam, ozbiljno ti kažem. Koje bure mi da dodamo? Ozbiljno ti ja kažem, pazi ovo, a? Ma ljudi, baš šta ti je, ovo je bomba. Alo, nemoj me kopirati, ti bura dodaješ. Ma mora malo bure, joj, mape, našta, liši, brate moj. Impe, da budem iskren, ja sam više bio zadovoljan u tvom videu što smo pravili one mape. Ali opet, kad se sve završi, vidjet ćemo. Znači, šta se ovdje još može dodati, ljudi? Da li da se doda još malo vode? Kaktusa ili možda ovo čak i. Halo, ovo nije loše, neka možda neka. Možda ta brzinica ova. Da, neki detalji. Jaba, jel to bio ovo zeleno, jel de? Zeleno, jest. Znači, realno, ajde ja mogao brzinu da dodam, pa možda ovako po strani. Tu da ide čisto reda radi. Znači, ljudi, ocjenjuje se na sve moguće načine ova mapa. Na izgled, na... Tako je. Tako je, sve ocjenjuje se. Znači, na sve moguće načine. E sad... Iskreno, ne znam šta bi ti rekao. Ja sam... Šta bi me rekao? Jel gotovo, majke? Ti si i dobar onda, brat. Ti si i dobar, da vidimo. Ovo se ovdje slaže. Pa im pio sam što je najgore skoro pa gotovo. Samo da vidim ovam, ali dobro, imamo mi još vremena, jel tako? Koliko imamo još? Imamo još koliko god hoćeš, brate. Nije baš koliko god hoćeš. Još, brate, 5 minuta i 20 sekundi. 5 minuta i 20 sekundi, super ljudi. Završit ćemo mi ovo i prije vremena, ali nema veze, bitno je da smo mi dodali sebi tu neki tajmer, to neko vrijeme. E, ovdje ću da dodam čisto, u stvar ne mogu ovdje da dodam, zato što se onda ne može da prolazi. Jel ti obraćaš pažnju na ti kao prolaze, da možeš tu gdje lagano da prođeš, da te ja znam. Znači, ja mislim da je to veoma bitno, a sad ovdje ćemo da dodamo, evo, možda ovakvu ogradu. I evo, pa ne ide ova ograda nikako tu. Čekaj, evo, tu ćemo ovako po jednu da dodamo. I ovdje, znači, čisto po krajevima malo nek stoji. Ovo mi se nešto zeznu. Impe, ja sam manje više završio stvarno mapu, brate. Jesam završio. Ja sam ozbiljno, bro. I, a gdje mi reći sad koja je razlika, brate, ima ovaj plavi teleport, ima zeleni, crveni i žuti. Koja je razlika sad između njih? Ništa, tu samo boja, brate. Samo boja i to je to, jel? Samo boja, ja. Evo vidiš, mogao bi onda staviti ovdje žute, vrale. Nek budu žuti. Čisto reda radi, slaže se sa ovim čudom. Ili možda ipak zeleni ljudi. Pazi! Evo, nek stoji ovako. Ne, žuti ću staviti, to je to. Kakvi spawner? Spawneri, ba, plavi i crveni. Pa samo tu automatski men se plesaju. Nije meni samo. Koliko bilo nije, normalno. Evo ga ja, save u mapu. Kvitam. E sad, Impe. Hoćemo prvo tvoju ili moju mapu? Kako god hoćeš. Ajde ovako. Ajde prvo moju. Ajde, može. To. Može. Znači, ajde pošalji invite. Čisto da vidimo, pošto vi ste sad sve vrijeme gledali kako je Šonadin pravio ovu mapu. A sad ćemo da vidimo na šta Impe to valiči. Znači, op. Kakva, jel dobra? Dobra mapa, buraz. Plavkasta neka, jel? Ali nije to moja. Vi majmune. Pa čija je ovo? Prvo star se. Evo moje mape, eto ja. Stan da vidimo. Uuuu, dobra mapa, buraz, iskreno mislim da tvoja bolje izgleda neg moja. Nemoj se zati. Jaba, nije loše. Zato ljudi, braću, ocijete. Mislim, tu, vidjet ćemo, Impe, iskreno, ja ne znam kako ovako izgleda moja mapa, ali mislim da isto tako dobro izgleda. Tako da, ništa, kikaj botove i ajmo da igramo. Sam filo, zaboravio sam dodat nešto, ali nema veze. Nema veze, pa ti imao si vremena, Impe, još nisti morao izlaz. Imao sam vremena, ali nema veze, nosi kikaj. E sad, koga da uzmem, čekaj, samo da vidim mapu još jednom, ljudi moji, jao, pa znam ja, pa gotov sam ja ovdje. Što? Pa nemam ja šanci protiv tebe. Zašto? Ovo ti je long range mapa, kaže on, ne zna šta će praviti ovo ono. A nije long range. Joj, buraz, ja sam gotov. Ej, ajde uzeti jednog brawlera za kojeg definitivno ne garantujem da ću pobijet.
Ali na kraju krajeva ja nije ni bitno, znači evo. Neočekivanog za tebe. Za mene ne... pa zna... Aha, halu, halu, ja da sme pitu! A? Mislio si ti da ću ja Edgara, jel? E, mislio sam da ću ti Edgara, a ja Piper. Znaš šta sam ja konto, Impe? Pa. Znači, da sme pitao ti ovaj kojeg ćeš ti brodlera izabrati da probam da pogodim, mislim da pogodio. Ej, definitivno. Kako si znao da ću tu? Pa nisam znao, ja to je na sreću, Impeva. Na sreću, iskreno dobra mapa, malo ovdje na početku si mogu, razumiješ, čisto reda radi tu da nešto uradiš. E sad ja sam u velikom problemu, gdje si ti, ne znam. Pa zato što ne znam, gdje si. Tu si negdje gara. Joj, kako će, brate moj. Bravo, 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 pa nisam. Holovo, pa šta je ovo u dva hita? Realno, Edgar na Piper, znači ne može. Ne može, ne ide, ne ide, ali ne, vezi ništa, svi ne skerajte ljudi, imam ja taktiku. Ajde. Odi, odi. Op. Ne, dobro. Ne. Odi vam. Dobro. I kad bi ja još znao gađa, to bilo bomba. Ajde, sam polako im. Ja mislim da imam taktiku, ne znam zašto mi ovaj ovdje gadget služi, ali stvarno ako te ovdje pobijedi... A taktika je koja? Pa ne, ne, pa vidit ćeš. Jao, dobro. Ma zna, čuj, jel si, ja nastred mapi, on kao pravi se budala, šta je? Kako je ovo moguće da bi to objasnio? Koji je bolan? Ma evo ovo, ne znam gdje si, brate, mogu da te nađem. Alo, Viper, moj men, prospa šuplju. Sad ćeš skočit, jel? Tako je. Aha, pozdrav, buraz! Ajde, čač, koja sam konji. Dobro je ispalo, super, super, al za mene, brat. Super, al za mene, e sad gdje jel se ti hriješ? Dobro, to je bitno. To je bitno. Jao, brate moj. Dobro, shield je tu, ljudi. Bježi, Impe. Bježi. Kuraz moj. Samo polako. Jedan, ljudi, iskreno, Impe, sviđa se mapa. Mapa, realno, vid dobra je iz Edgara, ali mislim da je jača za Piper. Otkud ti tu, konjino jedna? Ne! Impe, to bože, to zovite me, doktor, halo, bola, nemoj me, ja, ali te mi reci otkud ti tu, majmune, otkud ti desno u bušu, ja mislio ti je lijevo, ja mila moja majko je, pa, kako te ne ubi, ne mogu, ma ne znam, nije, hoćeš još jednom da odigramo, a? Igramo, prate, tri. Tri dobijene, ja, ljudi, gotovo. Aj, marš, glupane, glupi, šta mi riđaš konju, ne, ne, šta nogom glav na tudar. Čekaj, neću, ja redi, pa ne znam koga da uzmem. Ajde, ljudi, ljudski, slušajte me, gledajte video te u kraja, braću, da vidite ko će na kraju pobijeti od njih gemove, tu je najvažnije. Joj, koga ja da uzmem, bože, ti pomoz, daj mi Impe neki prijedlog, molim te. Prate, ba, ajde, nemoj da stvara. Evo, probać, ajde, marš, majmune, ja moram izabrat prolera konjino. Jao, gotov sam. Au, ovo je gore neg malo prije. Dobro je, ne možeš skakat, to je bitno, ali ti možeš na longu. Pa ja dok tebe Impe pogodim jednom, ti si mene već ubio. Znači ja ne znam, ja baš moram prijeti da bi te pogodio. Dobro. Op. Super, bijaš sad na drugu stranu. Uj, dobro je majmune. Dobro je, konjuždar. To. Ajde. Sam polako. Što je najjače, Impe, halo. Realno, možda otprilike isti range da imamo, ali to tvoje što deala damage-a nije normalno, a ovo moje... dobro. Dobro, povuci se. Valja se povući ovamo, ljudi moji, što je sigurno. Ja, evo i nažalost i zona. Vidimo, pa može se tu proć. Brate moj, bravo, GG, pa ja sam se zeznuo, brate. Pa ja sam se zeznuo, pa ja sam ovam. Halo, pa joj, ja sam ovam, čeče, mislio da ne mogu proć, a ima ovo čudo tu. Dobro, jao, šta je, bolam, fantastično, da li si ti normal? Nemam ja šansi, iskreno ja nemam šansi protiv tebe. Fantastiko. Dobro je, bolan, smiri se, konjuždara jedna, halo, pa zna, halo, aj, bježi,
Impe, dobro je ovo ljudi. Aj, aj, jak smiješ, aj. Uf, pa je dobro bio zblizu, iskreno. Aj, aj. Aj, ne, pa aj ti prič, bro, što ću ja prelazit? Nemoj da ja pre... Uj. Dobro. Uj, jao, one hit. I jao, ajde, volam, smijeta mi ova kosturska glava, čekaj da je uništi. Moj brat, bjež majmune od mene, halo. Druže, kako igram, pa šta je ovo Impeba? Što se dešava? Pa je, ali jel nisi očekivao da će skinut noliko health-a? Jao... Jel da nisi očekivao, pa ja? Ostalo mi previše, ostalo mi jedan health. E sad, hoću da probam na ovoj mapi jednog brodera sa kojim iskreno nisam igrao. Jako dugo vremena. Znači 2-0, što ne, ako sad dobijem 3, ja sam dobio. Mene ne zanima. Šta ako dobiješ? Šta bolo me? Do 3 dobijene, brate. Ja pa, ja sam dvije pobjedio. A dvije sam pobjedio, sad je na meni da ne izgubim i to je to. Opet uzeo Piper, jel papa? Gledaj mu taktike, gledajte mu taktike. Nisam sad dobro odigrao, sad nisam dobro odigrao, tak da to ne valja. Nisam nijel sad Fangimp. Nema veze. Uuu, veći range imaš. Uuu, pa ja definitiv, evo ovdje. Uuu, dobro. Sam polako, moram se healat. Pa brate šta ću, čuviš što se kriješ Imp, imaš veći range. On taj taktiku, kako sam ja tebe sa Fengom ubio malo prije? Hop. Dobro, easy. Realno je bilo za neočekivat. Easy. Znaš da te jednom nisam pogodio. Znači da sam te jednom pogodio, pa ajde. Dobro, sad će zona. Pa sad će zona što je najgori od svega i ja se tog bojim. Ti već imaš ultu. Bravo. Jo, brate, ne mogu ja ovdje realno ništa ljudi. Realno ništa ja ovdje ne mogu. Ali ajde da probam ovo. Dobro, ti se sad malo uspančio. Tu je bitno. Jer sam izbio desni ovaj... Vidiš, desni screen. Aha, sad je kao do tog. Ali dobro, svakako ćeš me ubit tako da... Ne. Upa, dobar, ljudi, teleporti. Ja što postavi kuti ove, jesam magarac, ja ne mogu da vjeriti. Ujujujujujuju. Pa Ife, halo. Što se kriješ? Opa! Što je ovo ba? 3-0 Impe na tvojoj mapi. Bravo, svaka. Ne, moje... Halo, ja ne... Moja greška. Trebao sam malo... Pa trebao sam Impe malo ofanzivnije igrat. Ali... Ne, veze. E sad, slušaj. Ajde, vidimo sad. Impe, ništa si ne skiraj. Ja ću sigurno isto da odigram na svoju mapu ko ti na svoju. E sad znači idemo friendly battle, sad ćete da vidite ljudi, mislim sad ćeš ti da vidiš ljudi su vidjeli. Samo sekunda, ovamo da nađemo mapu, što ne to, Impe nisam save'o mapu. Impe, halo jesam ba, jesam, a ja, zamstu da mi se nije. Eto ti, nije bolan knockout je međe da jedan. E sad, pogledaj moji mapi kako izgleda, iskreno. A, pa kaktus malo sa strane, aj čisto reda radi. Ono, razumiješ, nek stoji nešto. Ne izgleda loše, ali ja vam rekao na tvoja bolje izgleda ovako. Pa ne znam, nije loša, ni jedna, ni druga, iskreno. Et, koju je, nisam treku ocjenu, ja vam zato je dao osmicu. Osmicu. Opet osmica, pa ne moguće. Što je opet osmica, što je ne mogu? Evo ti devet, eto devet. Eto, da ne bude isto, eto devet. Što se tiče ovog, ovako na ovaj pogled, osmica. Ajde, pošteno ljudi moji, a što opet osmicu? Zato zaslužio si. Aha, dobro, ajde, idemo, ready, znači to je to, ja sam Impe ready, ali ti nisi ready, očigledno. A meni govoriš, ajde ready. Pa ljudi, da li ovo ima igdje, braćo moja? Pa sekund, evo. Ja ne mogu da vjerim, ja ne mogu da vjerim, ajmo polako ljudi. Jesi li ti sprema? Ja sam sprema, vid mapi, iskreno ovako dobro izgleda. Znači, ne izgleda loše. Pa dobro, jes ti i ja sad se slažem, ja bi sad sklonio. Znači, ti pa stavio bi ogradu, ali nisam ti ograd da stavim, znaš iz kojeg razloga. Zato što smo pravili mapu, kad smo pravili mapu u tvom videu, onda je bio onaj problem, Borazano, znaš, isto sam to radio. I sad da ne bude, faktički znaš da se poklapa. Op, dobro. Dobro, idemo ovamo. Znači, ajmo polako. Sad tu. Dobra mi je ova taktika, malo se vozam. Ali vidiš sad, aj! Ma. Ne mogu te dokvat! Bože, dragi, bože. Jesam, jel realno ovu baj? Iskoristi i ultu i sve iskoristi, znači džaba iskoristi. Pa
Kako te bole, halo Edgar, šta je ovo, njemu se ruke smajle im. Pa šta ti znaš? Uzeo on papak stanove, ljudi moji. Znači, ne smijem sad igrati sa životom. Dobro je. Jesi mislio da se vrat, ne iš me dva na istu taktiku, nema šanse. Dobro. Lako samo. Otkud ti dva put? Ajde, marš pa brate, pajmoni. Mili, otkud ajde. Dva put? Nije dva put, Impe, nego put. išao na jump, a sa jumpa skočio. Dobro. Brzi Gonzales, realno, brate. Ne mogu ti, brate. Edgar sam, maybe. Ne ide, dobro. Loše sam skoristio gadgete, to je problem. Ne vezi. E sad, koga ja da uzmem, znam koga ću uzeti. Znači, ajde, imam ideju. Stuba, ajde, nema vezi. Koga neću, kakav stuba, jok. Aha, no. A iskreno vidi, ove zidove sam stavljao rad njeg. Stavljao sam rad njeg. Evo, proba, evo. Znači, probaš, ima da se iznenadiš totalno. Ja, gotov sam. Što njega, druže? A, Boraz, ništa, nemoj pita, što ti njega uzeti? Sad je spravio mapu, jel? Nisam za njeg bolan za stua, rekao rad zidova ovi. Aha. Mojmo, me od sad ovdje još... Ne znam, ček da vidim šta mu gadget ra... O! Šta ovo, je li moje ili tvoje ovo puče? Ovo je moje. Šta ja znam? Ne. Ja, pa ja dok se... Pa ja te... Aj, barem jednom sam te pogodio, dosta od mene. Ljudi, ovo je možda i previše. Dobar. Gdje si sad? Evo me ovamo, Boraz, u bazi. Čekam, ne vidim gdje si ti. Aha, tu si. O, ne isplati se meni skakat s ovim konjem. O daj, ba Impe, halo. O daj, Boraz, nemoj to radit, ba. 3000 damage-a nisam, mislim, ja sam 3, gotov 4 sam napravio. A dobro, brate, šta da se... Daj, ba, vjerujem, nemoj sprdat sa mnom. A, uuu, koga uzeti, ništa. Uzet ću. Oj, koga bi da uzmem tačno, braćo, ništa, ajde da probam s njim. Ja ću uzeti ovog brata da bi... Evo, ja sam uzeo ovog, pa kur puklo da puklo, znači ljudi... Koji je rezultat sad? Jedan. Jao, ljudi, moj mač kurnu on uzeo. Dobar. Ajde sad. Hajde. Što ne uzeti tu, međet? A šta će on sad čeka, ljudi, sam ult, on je tu neđe iza mene, ja to znam. Ja, eto kad te ne ubi, aj nemoj... Impe, halo, nema nevidljivost. Dobro. Jel te nije sramota materi, ti uzao si... Buraz. Pa daj barem 1000 damage-a sad ovdje, po utek damage ne išta napraviti nikak. Dobar, Brulev, dobar odabir. Šta dobar odabir? Dobar odabir, majo ne uzao ti ima... Vidje ovo. Ljudi ba. Pa daj, bila je halo, pa 0 damage-a sam napravio, bukva. Nije, premija, e sad, ajde da probamo, znači ljudi moji ovako, sad ćemo da uzmemo, koga da ja uzmem, da li opet ovog da uzmem ljudi moji, jeli, šta uzmi slobodno, koga si ti uzao, nisu blefovi, kontam da li da uzmem Edgara opet, ali neću dvije, znači ajde ovako ćemo, idemo s njim, ajde redi, bila nisam te pitao ništa. A redi, evo brat, da se kiriki. 2-1 znači. Dobro. Ovo ne valja. Dobro, ali iskreno im ne valja ni meni. Buraz, pa šta što, postaviš kaktus i gotovo. Jest, pravo se. Ali možda bi se moglo šta napraviti. Dobro. Ajde, učil se ovo reloada. Gdje si? Dobar. Ovo ne valja, zeznuo sam se, Buras. Evo vidiš to. Dobro je ispalo, ljudi. Pa se da te ovo ne ubi opet. Bože drag, ja pogide džab. Ode čovjek na ono moje. Dobro. Imaš ultu, to ne valja. Ne imam još. Još jedan hit. Imaću u drugoj rundi ako ništa. Dobro.
dobro je. O, 50 dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, ljudi. 50 LTT. Ova je teška, brate, jako teška partija. O, preteška. Znači, stvarno teška partija. Ijo! Ja ne mogu da vjerim. Pa da sam barem te jednom pogodio, debil. Jesam jednom, što je najgori. Uuu, ja sam banansa. GG, bro. Uuu, ne, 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 ovdje. Dobro. Ne možeš zaznuti to iskreno. Daj, barem da te ovo srušim. Džaba. E, tako. Ujujujuj. Dobro, dobro, dobro. Što je najgori, nemam gadgeta ni ja ni jednog. Ti sad znaš gdje padam. To je realno loše. Gdje ćemo sad, kućemo sad. Op, dobro. A tu ima jump neki, jel? Pa ima, i s ovi isani strani. Ja, bro. Ne možeš meni najgori, uuuu. O šta je ovo, bolan bol. Uuu, bro. Jo, jesi dosadan. Ma šta sam dosadan, čovječe. Tu! Šta je ovo, bolan, u zraku me u... Impe, lažna igrica, ljud. Jelo 3-1. Aj, dobro je, slušaj, slušaj, ne, ne, nije, slušaj, barem sam bio malo bolji. Znači, malo sam bio za jedan, ljudi moji sam pobjedio. U suštini, to je to, legende, nadam se iskreno da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, podsjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.